ideje, smislila sam. Hoću tortu, najveću i najlepšu. Naravno, spremit ću najbolju tortu. Ne brini, draga. Imam testo, a sad mi treba brašno. Tako je. Ostalo je razvaljati sve. To nije tako lako kako se čini. A sada uzimam tanki listić testa i stavljam ga u kalup. Savršeno. A za punjenje ću koristiti borovnicu. Stavljam unutra celu korpu borovnice. Divno. A sad ću uzeti kiseli limun i narendati koru. Mislim da je dovoljno. Treba podeliti limun na 2 dela. Uspelo je. Iscedit ću limunov sok u pitu. To će biti jako ukusno. A sad ću staviti